Da li su košarkaši zaista pravi srcelanci? Ja baš ne bih se složila sa tim. Ja više ovako volim možda futbolere, odbojkaše. Košarkaši mi deluju onako malo nezainteresovani za svet, mlitavo, nisu nekako pravi muškarci, nekako su mi mnogo onako izduženi. Halo! Halo! Dobro veče! Dobro veče. Želeo bih gospodinu Tomaševiću da poručim nešto. Ja se divim njegovoj igri, ali mislim da nije fair što je za uzvrat dobio moj stan. I zamolio bih ga ako može da se iz mog stana iseli. Hvala vam lepo. Prijatno. Ne razumem, zaista. Hteo bih našeg zlatnog dečaka, košarkaša, da pozdravim i da mu poželim puno uspeha na sledećim prvenstvima. I ovde ide jedna priča da je posle one pesme na terasi skupštine on dobio lično 50.000 maraka. Dobro, ali nemoj da pokazuješ nikom. Ne, neću, osim ovako, mislim sad.